Šlep, nisam ti ja za ovo. Ma daj, baš mu fest. Zezanje traktora je fest. Koja glupost. Ovako čuj, kad kažem idemo, idemo. I pazi se Franceka. Hej, stani, ko je Francek? Šlep! Stani, šlep! Ovak ti to ide, prišmajhlaš im se spreda, potrubneš i to ti je to. Podleć! Senti, traktori su bedaki. Znaš kaj ti bom rekel, ne bre bit bolše od ovog. Je, imaš prav, šleper. Ne znam kak je tebi, ali meni je baš fest. Dečec, tvoj red. Šlep, ne mogu, pa nemam čak ni trubu. Picek. Nisam picek. Dobro, stani, okej, okay, ja napravit ću nešto.